A da se naučni koncept iz biohemije, matematike, astrofizike i geologije mogu u svega 3 minuta na zabavan, jednostavan i originalan način objasniti i pokazalo je 10 mladih naučnika koji su se u subotu utakmičili na nacionalnoj laboratoriji Slavonik. Titulu najboljeg komunikatora nauke poneo je Momir Đekić, apsolvent na elektrotehničkom fakultetu u Beogradu. On je dakle tim povodom naš današnji gost, a sa nama ovoga jutra je i Miloš Nešović iz British Council-a. Dobro jutro i dobrodošli. Momir, tebi pre svega čestitke. Svaka čast. Hajde da kažemo na koju temu, dakle, koju naučnu oblast si prezentovao. Ja sam govorio o uvođenju solarne energije u domove. I kako to veze ima sad sa gitarom, pošto smo videli i gitaru, cijelo je priča? Pa da, ja sam se potrudio da sama prezentacija bude jedna životna priča o mom prijatelju iz kraja, čija starija sestra svaki put zaboravi da uključi bojler. I onda on onako besan, ja ga srećem i on ne zna šta će da radi, ja predlažem uvođenje solarne energije. I koliko je to dobro rešenje, poželimo da ubacimo u celu zgradu celo to rešenje. Međutim, ovi stari stanari baš nisu tako lako da se ubede. Onda mi ih pozovemo sve na interfon, uzmemo gitaru, izađemo i pevamo Let the Sunshine In da oni puste muziku iz mladosti. I kakav je rezultat bio, jesu i stariji prihvatili? Prešli smo 50% i onda možemo da ubedemo. Da, što je dovoljno. Kaži mi, otkud ideja upravo da se baviš takvom jednom temom, takvom jednom pričom? Pa iskreno, godinama nadam smo ubeđivali da se prijem za laboratoriju slavnih, ali nekako nisam imao vremena, nisam imao pravu temu. I onda sam čekao momena da dođe prava tema i kad sam se setio da bi to moglo da bude ove godine solarna energija zbog cijele priče o energetskoj efikasnosti, jednom satu za planetu i sličnim temama, onda sam odlučio da u to unesem još jednu drugu svoju ljubav, a to je muzika, da to nekako spojim i da bude zanimljivo za sve koji posmatraju. Nekako deluje sa strane da, dakle, tu su dve ljubavi, da kažemo, gde je elektrotehnika? Pa da, sama ta priča o solarnoj energiji je deo nečega, iako ja dolazim sa računarskog smera, ne bavim se energetikom, međutim, to je neka tema koja čini mi se univerzalna za sve nas, bilo čime da se bavimo, tako da sam želeo na taj način da je predstavim. Da pomenemo i ostale finaliste koji su učestvovali, koje su tu sve bile teme i kakvi su bili oni u odnosu na prethodne godine. Pa možemo da kažemo da se iz godine u godinu kvalitet povećavao, takođe sve je više različitih tema. U početku smo imali nešto što bi se na prvu loptu shvatilo kao prirodne nauke, što bi bila, ne znam, fizika ili hemija, ali sada smo došli dotle da razgovaramo o ekonofizici, potpuno novoj naučnoj disciplini, odnosno imali smo studenta ekonomije, koji prvo nam nije bilo jasno zašto se on uopšte prijavio za takmičenje kada studira ekonomiju, ali onda nam je objasnio da postoji oblast koja se zove ekonofizika i da je možda u fizici, u fizičkim zakonima zapravo rešenje trenutne svetske ekonomske krize. Tako da najrazličitije su bile teme, takođe imali smo oblast geologije, biohemije, vrlo širok spektar kandidata i ono na što smo posebno ponosni jeste da bilo je kandidata iz cele Srbije. Za razliku od ranijih godina kada smo se uglavnom fokusirali na Beograd ili Novi Sad, to jest ne mi, već su se jednostavno kandidati prijavljivali uglavnom iz Beograda i Novog Sada, sada smo imali kandidate iz Subotice, Niša, Kruševca, dakle cela Srbija se uključila ove godine u laboratoriju Slavnik. Podsjetimo, cilj ovakve manifestacije je zapravo popularizacija nauke na pristupačan način, na mnogo jednostavniji, naprosto da približi svima nauku, da to nije zaista nešto što je onako vrlo... Gde će Momir predstavljati pre svega našu zemlju? Kao što ste rekli, dakle, cilj celog projekta Laboratorija slavnih nalazi se u okviru, ovaj projekat se nalazi u okviru brojnih aktivnosti Britanskog saveta u okviru popularizacije nauke, gde mi širom Evrope pokušamo, ali sada i svetar se Laboratorija slavnih ove godine proširila i na Severnu Afriku i na Daleki Istok. Tako da pokušavamo da uključimo veliki broj različitih institucija u popularizaciju nauke. Da li su to mediji, pa recimo u Srbiji radimo sa medijskim javnim servisom, ili su to naučni instituti, ili su to fakulteti, pa sve do komercijalnog sektora, koji takođe pokušavamo da se pozovemo na njihovu korporativnu odgovornost i uključimo ih, pa tako imamo partnere kao što su Erste Bank ili drugi komercijalni partneri u drugim zemljama. Aha, kad govorimo o samom Momirovom izlaganju, koliko je bio problem da se sve kaže u 3 minute? Pa da, to svi nekako pitaju, deluje neverovatno, ali ukoliko je tema sama po sebi takva i ako se pozovem na ono što nam je Malcolm Lab, koji je nezavisni producent iz Velike Britanije, koji nam je držao masterclass na Zlatiboru, rekao, taj prvi i poslednji deo
ta tri minuta koje imate je najbitnije. Ono u sredini jeste bitno, ali nekako pažnja ljudi se više usredsređuje na početak i kraj. I onda ukoliko to pravilno koncipirate, ukoliko je tema dobra i ukoliko je izlaganje zanimljivo i ne date publici da zaspi, vi zapravo imate ta tri minuta da traju izuzetno mnogo. Znaš što se onda više koncentrišeš na publiku koja ne dođe da zaspi ili na... Na svoje izlaganje. Pa iskreno, ja sam se koncentrisao na publiku kao nekoga kome pričam kao da sam ga sreo u gradskom prevozu, recimo. I onda sam, čini mi se, na taj način očuvao onu prirodnost koja je neophodna da bi tu temu predstavio na pravi način. Jer znate kako, kad predstavite neku naučnu temu, ako to nije prijateljski, to zvuči nekako daleko. A vi želite privučiti publiku. Tako da na taj način... Iako se ne varam, imaš i novinarsko iskustvo. Koliko ti upravo to pomoglo da na najbolji način približiš? Pa pre svega u traženju informacija. U onom delu kada ne morate da provedete mnogo sati da nađete jednu kvalitetnu informaciju. A što se tiče prilagođavanja toga gledalcima, pošto pišem za računarski časopis gde treba nekome da približite temu koja je za njega možda jako, jako daleka, to mi je mnogo pomoglo da nekako nađem pravu meru. Da podsjetimo, prošle godine Mirko Đorđević je pobedio na međunarodnom takmičenju. Koliko ti to predstavlja, hajde da kažemo, jedno dodatno opterećenje na ovom međunarodnom takmičenju? Pa on nam je zadao dosta jak zadatak svake godine, da napredujemo, da damo 101% svake godine mi na tom takmičenju. I ukoliko takmičenje ne bude kao Eurovizija da morate čekati 30 godina nakon pobede, ja ću se potruditi ove godine da dostojno predstavljam Srbiju. Ovo je čovječe rešeno. Šta se planira dalje i kad već mogu počnu se prijavljaju kandidati za naredni ciklus? Pa sada se fokusiramo na još uvek novogodišnje takmičenje. U toku su pripreme, pre svega Momir radi na svoji prezentaciji, ali se i mi predstavljamo, spremamo za prezentaciju Srbije i naše nauke na finalu ovog takmičenja koje se održava u junu mesecu. 12. juna će biti međunarodno finale Laboratorije slavnih, gde će Momir sa 12 drugih takmičara iz celog sveta pokušati da osvoji novu titulu za Srbiju najbolji komunikatora nauke. Jer prezentacija na engleskom jeziku, koliko to predstavlja još jedno opterećenje? Pa jedino opterećenje će biti prilagođavanje engleskoj kulturi. Odnosno da se izmene oni delovi prezentacije koji treba da podignu, da dotaknu i da pomere neka razmišljenja na solarnu energiju, na energetsku efikasnost i na društvo kao tako. Jel gledaš, odnosno jesi gledao Monty Python? Naravno, naravno. To će mi biti dobro što je prizna. Baš nedavno gostujući ovde Timothy Byford rekao da tu postoji neka tajna veza između Engleza i Srbije, odnosno da se tu poprilično dobro može navezati humor jedan na drugi. Važno. Računaš li da to? Da, da. Hvala što ste nas posjetili, još jednom čestitamo i želimo puno sreće na međunarodnom takmičenju. Nama je vaše društvo prijelo, a iskreno se nadam da ste i vi u dobrom društvu.